Zdravo, đaci, to sam opet ja. Danas radimo padeže. Šta su padeži? Hajde prvo da vidimo rečenice pa ćemo pričati o padežima. On je smarač. Uzela sam od smarača karte za egzit. Odnela sam smaraču punjač za mobilni. Pokušavam da iskuliram tog smarača. Ej, smaraču, prestani. Idem sa smaračem na vašar. Ne mogu više da pričam o tom smaraču. Šta se dešava sa rečju smarač? Menja se. To su padeži. Različiti oblici jedne iste imenske reči zovu se padeži. Promena kroz padeže zove se deklinacija. Deklinaciju imaju imenice, pridevi, zamenice i tek poneki broj. U našem jeziku postoji 7 padeža. Nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, instrumental i lokativ. Idemo redom. Ono osnovno što treba da znate o padežima jesu imena padeža i pitanja na koja dobijate padeže. I sada redom. Prvi padež je nominativ. Dobijate ga na pitanje ko, šta, smarač. Drugi padež je genitiv. Dobija se na pitanje od koga, od čega, od smarača. Treći padež je dativ. Dobija se na pitanje kome, čemu, smaraču. Četvrti padež je akuzativ i dobija se na pitanje koga, šta, vidim smarača. Peti padež je vokativ, to je padež dozivanja. Dobijate ga kad kažete hej, smaraču. Šesti padež je instrumental i dobija se na pitanje s kim, čime. Dakle, nije s kim, s čim, nego s kim, čime, smaračem. Sedmi padež je lokativ i njega dobijate na pitanje o kome, o čemu, o smaraču. Sad to lepo naučite, a vidimo se u nastavku da provežbamo padeže. Lajkujte, šerujte, prijavite se. Vidimo se, pozdrav!